Dobar dan. Grandiozne vesti počinju upravo sada. Ja se ne stidim naravno ničega. Sve što je moje, moje je. Kako god da je, moje je. Nema ljubavi bez bola. Pesme sam od uvek birao sam ili uz dogovor s Popovićem, tako. Ono, više ljudi koji su iz muzike. Snežana Đurišić nam otkriva zašto je nikada nismo videli u kupaćem kostimu. Završene su Zvezde Granda, ali koliko Snežana Đurišić može da se opusti i prepusti odmaranju, kada gde god se pojavi, zna da će je neko prepoznati i uslikati. Da, to je nešto što meni zna da zasmeta, ali s druge strane, negde cilj svih nas kada smo počinjali da se bavimo ovim poslom je bio, želja je bila tada da te ljudi prepoznaju, da znaju o kome se radi i tako dalje. To je cena i negde su to, ajde da kažemo, slatke muke. Međutim, ako to ne želiš, onda odeš negde u inostranstvo gde te neće prepoznati. Tako da ja nemam taj problem. Jedino što je ono, ne možeš nigde otići onako apatrapa, nego se uvek moraš nešto srediti da pristojno izgledaš i tako dalje. Da li se tokom prethodnih godina plašila da će završiti na žutim stranicama u kupaćem kostimu, jer naših ljudi ima na svim meridijanima? Pa znaš kako, ja se ne plašim toga, na kraju krajeva to se i dešavalo. Ono što je ružno, to je što se tako neko slikanje da je u potrebi i na najgori i najružniji način koji je pun nepoštovanja, bezobrazluka i nevaspitanja pre svega. Da li neko ima celulit, da li neko ima salo, da li neko je debeo ili je manje debeo ili ovako ili onako, to je nešto što je apsolutno lična stvar i što ako si već hteo, slikao si, pa si to pokazao i ne treba komentara tu nikakvih. Ali naravno mi ne bi bili mi kada ne bi bili nepristojni kad su u pitanju tabloidi i kada ne bi čak i neke nepristojne reči izgovarali i pisali na tu temu. Svesna je sebe, tako da ako se takve fotografije i pojave, njoj to neće biti problem. Ja se ne stidim naravno ničega, sve što je moje, moje je, kako god da je, moje je, ali u početku negde sam bila tužna zbog takvih nekih zloupotreba, ajde da to tako nazovem. A onda sam shvatila da svako nosi svoj krst i svako o sebi govori onako kako se izražava, o sebi sve kaže. Tako da, eto, napred svima, pa i nama. Žene se dive jer nije poklekla novim trendovima i prepustila se čarima estetske hirurgije, već dostojanstveno nosi svoje godine. Pa nekako, ne znam, mislim da ću uraditi sve ono što poželim. Za sada još nisam poželela neke ozbiljnije promene koje zahtevaju hiruške zahvate. Mislim da to neću nikada ni raditi. Bar tako mislim, ne znam, ali negde malo izazirem, plašim se. Bojim se, ono što nikako ne želim, to je ne želim da promenim svoj lični opis. A mislim da te estetske promene koje zahtevaju odlazak pod nož, rizik su ipak. Pa sad ajde, kako nam Bog dao, nemam nekih anomalija, hvala Bogu, pa možda zato ovako govorim, ali u principu mišljenja sam da svako treba da uradi ono što želi i ono zbog čega će se dobro i bolje osjećati. Pa sad, šta god da je to. Završavaju se nove pesme i pevačica radi punom parom, te će objaviti 3 ili 4 nove pesme već krajem leta. Ja sam imala želju, naravno, i potrebu na kraju krajeva, međutim, realnost je bila ta da
nigde se ne radi, nigde se ne ide da možeš tu pesmu da promovišeš. Znači, sve se svelo na to da je na televiziji predstaviš na društvenim mrežama i to je to. I onda mi je negde bilo žao da mi eventualno neka pesma ne bude zapažena onako kako to zaslužuje, zbog toga što nismo u mogućnosti da je ispromovišemo onako kako to priliči. E zato sam odlučila da odložim to i onda u to ime dodala još dve, tri pesme. A ti nisi to, anđele moj, anđele moj. Dinča nam otkriva da se ne konsultuje sa ženom oko karijere. Posao samo što je krenuo, a neki pevači se već žale da su umorni. Već sam čuo te komentare, jao, pa šta ćemo sad na ovom posla? Pa čekaj, ste hteli posla ili niste hteli? Hvala Bogu da ima sad posla, prošla je ova godina iza nas i evo, svi radimo, hvala Bogu, dobro je sve. Da li je on jedan od onih koji kaže sad prvo odmor, pa ćemo posle da radimo? Ja sam od onih iskreno kojima je bilo, da ne budem onako lažno skroman, svejedno, da li će kreni ili neće. Malo smo duže pauzirali, otprilike i ovaj posao malo izgleda da je ovako previše lak i previše lagodan, ali pozadina je ovog posla jako teška i mislim da su svi pevači i muzičari trebali jedan duži odmor. Ali što se mene tiče, moglo je i da ne krene, ali eto, krenulo je. Vratio sam se zbog tebe ljubavi. Mnogi misle da je posao pevača lak i ne znaju koliko psihičke i fizičke snage je zapravo potrebno. Više psihičke nek fizičke. Dakle, svi možemo stajati nekih 7-8 sati, ali znati sa ljudima koji su pritom malo više popili ili šta već drugo, tu treba znati balansirati i sve kolege koji su večeras tu znaju da rade taj posao. Mislim, to je više umetnost nego posao. Kada se puštaju njegovi stari snimci sa početka karijere, mnogi će reći da se u prethodnih 10 godina nije mnogo promenio. Pa kad gledam sebe od ranije, vidim promenu, vidim tu neku baš ono dečačku nezrelost ono ranije. Baš sam bio mlad, neiskusan, zelen, sad otprilike znam gde, šta se dešava i kako treba da se radi ovaj posao. Mada i on smatra da je fizički ostao isti kao i ranije. Jednostavno sam takav, genetika takva da nikad nisam dodavao nešto previše kilograma. Nisam osedeo još, malo mi je kosa proredila ovde. Ali ovako, fizički sam otprilike ostao isti. Lutko to sam ja, šanse nema, neću da se menja. Otkrio je i da li razmišlja da se podvrgne podmlađivanju i nekim tretmanima kao njegove brojne kolege. Pa ne, pustamo prirodu stvarno da radi svoj posao. Mislim, što bi ja nešto sad usporavao ako to ide svojim nekim prirodnim tokom, protivnik se toga, neka ide sve kako ide, više radimo na nekom unutrašnjem miru i tako. Njegova supruga je postala poznata blogerka i ko se kome više meša u posao. Trudim se da se ne mešam njoj ni u šta, nekad joj možda sugerišem, možda nisi trebalo ovo ovako, onako, mada ona je uporna, ona kad nešto hoće, ona to uradi bez, nije joj nešto moje mišljenje sad potrebno da ona preseče, ej, poslušat ću tebe, neću ovo ovako. Ona uradi kako je zacrtala, a što se mene tiče, ja mogu i da prihvatim neki savjet i od nje i od bližnjih i onda promenim nešto. Ja više volim da poslušam. Međutim, što se pesama tiče, kaže da mu se supruga u taj segment života ne meša i da to isključivo bira sam. Pesme sam od uvek birao sam ili uz dogovor s Popovićem, tako, više ljudi koji su iz muzike. Keba kaže da nema ljubavi bez bola i da je to sasvim normalno kada su emocije jake. Nema ljubavi bez bola. Ritam, dibi, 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 da. Dibi, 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 da. Izgleda da Kebi dok se doteruje, odnosno dok sređuje svoje mišiće, dođe inspiracija za nove pesme i on ne odustaje od svog tela. Pa ne, dobar je kako se zove, Mija, jel? Aparat, je li tako dobro? Mija.
Da. Slobodno pa? Da, da. Uf, lepo stežite, ali ste danas stavili pritisak. Znači... Očigledno da keba može da izdrži i bol i pritisak. Ma ja se šalim, Prag, kako bih rekao, bole kod mene, visok! A znaš kako lepo? Dobro, dobro je te strujice, da stoje još, bret, podijegli ste danas na mene. Da, mislim se sme. Da. Bila je doktorka iz Italije, koja je edukator ove sprave, piju onako, po njoj proceni, ja ovaj pritisak koji sad, naravno, ja osjećam, ali to, je, to su te strujice, struje, strujetine, koje doteruju, jeli, kožu, telo, da to bude malo zategnutije nego što jeste, jer ja sam u tako jednim finim godinama, tako da, kažem, finim, osjećam se odlično, ali uvek treba održavati i poboljšati nečim što ne smeta, ne šteti, nego baš naprotiv pomaže i potpomaže da telo bude zategnutije i zdravije samim tim. A ti, da se vratiš ti. Pošto je jedan od naslova tog dana bio Baba Lidija Vukićević, sada posle nje na redu je Deda Keba, jer koriste isti laser. Pazi, nemoj da me deduješ jer to još nisam i ne znam, ne mogu sebe da zamislim. Jednostavno, zadovoljan sam uvijek bio svojim godinama i u bilo kom dobu sam bio ili ću biti, sve se nalazi u glavi i disciplini. Tako da savjetujem svima da počev od kraljice sportova atletike, jeli, pa do ovih izdanja, ne treba da se libite, sve treba da probate, u zdravom telu, zdrav duh. A kada Keba ima inspiraciju za pisanje novih pesama i da li mu ova situacija prija za novi hit? Najviše inspiracije imam ujutro kad se probudim i pijem tu prvu kafu. Mislim, da li je 9, 10, 11, 12, da mene jutro kad se probudim. I u avionu i tekako kad letim, veoma sam, to su te neke prirodne muze, kako bih rekao, inspirišu me. A što se tiče konkretno sad gde se nalazim, teško da, jedino ono što sam rekao, nema ljubavi bez bola. Jer ovo nije baš za inspirisati, napisati tu neku lepršavu pesmu. Nakon izleta u rok vode, rešio da od septembra uleti i u rap muziku. Poznate za mene da volim da se okušam, da probam, muzički govorim u svim izdanjima i dosta toga sam i uradio i uradit ću, tako da i uskoro bit će nekakav kontakt sa nekim momcima koji se zovu Trap Koliba. Njihove ideje su bile šta da uradim, ja sam opeo taj jedan refrenčić i dobro to ide. Ako ništa drugo, saznali smo ime nove pesme. Au, nema ljubavi. Dragi moji, toliko od nas za danas. Vidimo se sutra. Doviđenja.